Baš sam bude Magic Johnson, to mi je bio idol. Kupio sam ono sličice, tad su bili oni koš, super koš. Pa ono, Magic Johnson je bio tad zvezdan od svakim novinama da vidim jednu njegovu sličicu, ja sečem odmah ovaj. Ma kaže... Ma da, dolazi ćale, kaže, Magic Johnson dobio sidu. Ja drugi ili treći razred, 92. kada je to bilo, 93. Evo, ja rekao, odmah se umire, ja plači, stani čovječe, ja dam danas živ, bolje živi nego svi. Znači, ali sam tad isplakao, mislio sam, to je gotovo, umire mi Magic. Brat voleo Larry Birda, rođak Michael Jordana, ja naš, no, igram u basket, ja sam Lakers i ovaj Bostona, rođak Chicago. To je bilo klanje, ali tad sam se isplakao.